Dobar dan. O, dobar dan, komšinice. Kako ste? Pa onako. Što onako? Pa nije loše. A, to. O, izvolite. Molila bih vas, komšija, bočicu cijanida. Cijanida? Da, cijanida. Vi znate da cijanid je otrov i to ja. Da, znam. Oprostite da vas pitam, a za čega će vam to? Ubila bih muža. Muža? Vašeg muža? Da, mog muža. Ja, stvarno, mislim, oprostite komšica, ali ja ne mogu, razumete, komšija, mislim... Komšija, samo polako, sačekajte. Ne, ali shvatate, ne želim uopšte da imam odgovornost zbog svega toga i porodice i sve to, tako da... Moment, samo dozvolite. Moja žena? Da, i moj muž. Samo trenutak. Evo, izvolite, nisam znao da imate recept.